Možemo da pođu. Ja ću biti iza vas i povešću Milicu sa sobom. Ko zna šta ima u autu? Ne možemo sada da pobegnemo nigde. Ostavit ćemo auto u ribarsko naselje. Izaći ćete svi napred. Ići ćete ovim putem, za 15 minuta dobit ćete poziv. Čuješ? Kamion ubica vas čeka sad na raskrsnici Kolinskoj. Slušaj, mi smo zbog tebe zapeli ova govna. Znači, da nije bilo tebe, ne bi se ništa od ovoga desilo, jel ti jasno? I sad nas još ovde kažeš ko Vičenco je kriv. Ko je bre kriv? Sam ja kriv? I ovaj Lazar, i profesor, i Milica. Da nije bilo tebe, mi ne bi ovde došli. Šta sam... Šta si imao rekao ti pričam, bre? Dva dana si nas držao. Zašto? Zbog gluposti. Jel profesor zaslužao? On je tebi dugo neke pare, nisam ja, nije Lazar. Svi ide tu auto. Njega neću da vodim. Zašto bi ga vodio? Zašto? Zašto smo ga uopšte izvadili iz gepaka? Šta može nam pomoći? On za Vičenca. On za Vičenca nema pojma. Da ima nešto, da zna za Vičenca, ne bi dopustio da, da ga on strpa u gepek, ej bre. I on će sad meni da pomaže oko Vičenca. Ček, ćale, alo. Možda šta stvarno, da čekam? Šta stalno da čekam? Možda stvarno zna nešto više o Vičencu, mi prvi put se sretimo. Šta zna, hoću da idem bez njega, neću da ga vodim, bre. Moramo da ga povedemo, viš da jedini zna ko je Vičencu i šta, kako da ga povedimo. Dobro, šta Vičenca, šta? I ko je kamion ubica, o čemu pričaš? Vičenca je opasan, on neće te tako da dopusti da vi pobegnete. On, dok se ne reši svojih svedoka, on neće da se smiri. Neki kamion da, da ga povede sa sobom, šta? Neki kamion nas juri, kaže. Koji kamion? Kamion ubica. Dobro, ko je tvoj predlog? Šta da radimo povodom tog kamiona? Jednostavno da me poslušate i... Dobro, ali dobro, šta tebe da poslušamo stalno? Ćale, pusti ga slušati. Da završi rečenicu. Šta da radimo? Koji kamion ubica? Jednostavno samo treba da me poslušate i ništa više, jer ja imam mnogo dobro, više informacije. Dobro, koji ti je pre... Dobro, imaš informacije. Dobro, jer ćemo se vratimo auto sa, šta da radimo? Treba da se čekate da vam prvo kažem sve što treba, pa ono. Šta bre da čekam bre? Lazare, polaci, Lazare, polaci. Ali mislim da moramo da se vratimo, ej. Šta da, ko, po koga da se vrati, po njega? On jedini zna ko je Vičenco i kako da ga... Bolje se vrati po njega. Ja više ne odgovaram iza šipa. Milice, ti ostani ovde, molim te. Polaži ovamo. I don't know what I'm supposed to do, haunted by the ghost of you.
take me back to the night we met. I don't know what I'm supposed to do, haunted by the ghost of you. Take me back to the night we met. Milica je ovim kupila kartu za sve vas. A ja sad idem da kupim jednosmernu kartu za Vičenca.